istok ili zapad, i istok i zapad, ni istok ni zapad. Višedecenijska srpska dilema u poslednja dva meseca izraženija je nego ikad. Osim u političkom smislu, ta podela prožima se praktično kroz sve društvene sfere. Sve to događa se dok je Srbija zvanično na jednom dugom putovanju ka Evropi, uz povremeno nerazumevanje sa partnerima u Briselu i uz topli pogled ka Rusiji sa kojom nekih ozbiljnijih nesporazuma nije bilo barem do sada. Da li to ili nešto drugo rezultiralo je činjenicom da je poslednje Ipsosovo istraživanje javnog mnjenja pokazalo da se po prvi put u 20 godina većina građana Srbije protivi ulasku zemlje u Evropsku uniju, uz odnos 44% protiv, 35% za. Da probamo da rastumačimo zbog čega je to tako i to u jednom ovako delikatnom trenutku. Moji gosti na tu temu su Đorđe Vukadinović, urednik Nove srpske političke misli, i Mihajlo Crnobrnja, nekadašnji predsjednik Evropskog pokreta u Srbiji. Gospodo, dobar dan. Dobar dan. I hvala što ste među nama. Imam uopšteno pitanje na koje jedan i drugi možete da mi odgovorite. Dakle, kada se god neka veća kriza osjetila, imam utisak da se osjetio pad i u tom poverenju ka Evropskoj uniji. Kada god su bili veliki pritisci po pitanju Kosova, kada je označavan početak borbe protiv koronavirusa, kada je proglašena pandemija. Da li je to neki naš trend ili to sve treba da posmatramo na jedan širi način? Evo, Đorđe, možete vidjeti za početak. Ja sam obično naoružan raznim fasciklama i rezultatima, sam namjerno došao goloruk, jer komentarišamo rezultate tuđe, mislim, ne govorimo o našima, da i mi radimo ta istraživanja periodično, ali tokom više godina. I moram reći da ste uglavnom u pravu. Znači, pravo ste kada je reč o tome da neka kriza, neke lomovi, onda obično dovedu do promene. Inače, ta linija stoji, gotovo stagnira, malo godinama stagnira. Onda se desi nešto, neki pritisak obično, i onda stvar se potrese. Na koji način stagnira? Stagnira, evo recimo kod nas, iako sam ja lično euroskeptik, kod nas je ta, ipak je većina uvek bila za, mislim uvek, godinama je bila za Evropsku uniju. To nije bilo impresivno, to je davno palo ispod 50%. Ja pamtim, vjerojatno, gospodin Crnobrnja, kada je to bilo i 70% nekada orijentacija za Evropsku uniju. Sada je to bilo negde 67, 8, 50, 54, 44, 5, ali je to bilo tu negde 40 i 50. Dok je ova linija evroskepticizma bila uglavnom stabilna negde oko 30, kad je porastao, 36, 7, 8. Poslednje naše istraživanje, pre ali sad godinu dana, je govorilo da je odnos bio negde 42, 3 prema 38, 39. Znači, već se pokazalo da se manja ta razlika, ali još uvek pre godinu dana u korist Evropske unije. E sad, možemo da pretpostavimo šta se dogodilo, ali to je već bilo registrovan pad nakon pandemije. Znači, ta očigledna konfuzija i nesnalaženje Evropske unije i institucija oko epidemije koronavirusa, vakcine, ima, nema opreme, za koga ima, za koga nema, to je rezultiralo prvim padom. A ovo je sada, ako je verovati kolegama, verujem da je plus minus, da je to otprilike to, bi prvi put bilo da se stvar obrnula, da je sad otprilike obrnuto, da je sad nekoliko procenata više protiv. Ali kažem to, nekada se to vrati, ili barem, kako rekao, kao je posle svakog potresa, nešto se popravi, vrati, ako je to popravak, ali nešto i ostane. Dakle, da, vidite, to je bilo nekad 60, stabilno preko 60 Evropske unije, pa je onda bilo oko 50, pa je onda bilo stabilno oko 45. Sada vidim da kažu da je prvi put ispod. Ali ne mislim ja da, kad bi taj bio stvarno referendum, to malo zavisi od političke klime, malo zavisi od toga kako vlast plasira, malo zavisi od naslova. I možda ima i do toga što se ljudi drugačije izjašnjavaju u jednoj ovakvoj atmosferi, naravno, a kada bi se organizovao referendum, pretpostavljam da ne to cilje. Naravno, na to ciljam i to ne znači bi to bio to. Ja inače nemam ništa protiv referenduma. Ja mislim da treba da se na referendumu odluči ta orijentacija, ali to mora da bude neka predigra, mora da bude neka normalna atmosfera u kojoj se to može sondirati. U svakom slučaju, ovo je indikator. Dakle, to sad ne znači da je to definitivno proliveno, ne znam, mleko, prolivena voda, ali znači da su ljudi u Srbiji prilično nezadovoljni, najblaže rečeno prilično nezadovoljni odnosom Brisela i Evropske unije prema Srbiji, ali da tu nemojmo se zavaravati, i te kako utiče i vlast, i utiču posebno mediji, kako tu stvari i taj odnos prezentuju. Evo da pitam i gospodina Crnobrnju, kako vama izgleda, stičete li utisak i da li biste se usudili da kažete da građani u Srbiji okreću leđa Briselu i evropskoj ideji? Da vam kažem, to je put koji malo skrene levo, skrene malo desno, malo napred, malo nazad. Dakle, nije to jedna pravolinijska stvar. Za vaše slučajeve bi bilo interesantno iz mog ličnog iskustva kad smo mi zapravo napravili strateški zaokret. U jesen 89. godine.
Tada, ako sećate, u Beogradu je bila konferencija nesvrstanih. Mesec dana posle konferencije ministar inostranih poslova Budimir Lončar dolazi u Evropsku uniju i mi tada tražimo associate membership, članstvo. I tada je očigledno nesvrstanost kao glavna orijentacija nekoliko decenija u najmanju ruku dobila jedan paralelni pravac, ako ne i prioritet. Bilo je, naravno, godina kada je oduševljenje Evropskom unijom bilo veliko, sada nije tako i vrlo je verovatno da neće brzo ni da se vrati. Mislim da je moj kolega Vukadinović spomenuo jednu stvarno značajnu stvar. Euroskepticizam ne pada samo ovde, pada u samoj Evropskoj uniji. I ako pada u samoj Evropskoj uniji, onda euroskeptici izvana kažu, eto, šta ćemo tamo? Društvo se posvađalo međusobno i sad još mi da učestvujemo u tome. Ne treba. Zbog čega sad dolazi to pitanje, ako je tako uopšte, ako se slažete, zbog čega svaku veću krizu, evo sad imamo rat u Ukrajini koji je možda i povukao celu ovu priču, zbog čega svaku krizu prelomimo na kontru od Evropske unije? Jel se slažete uopšte s takvom konstatacijom? Ne svaku, ali većinu, jeste. Većinu? Pa ja mislim da je to jedna izrazita tendencija da se pokaže da smo važni. Ono što mene strašno smetaju vaše kolege sa medijima, ma ne samo političari, u ovom regionu, u ovom delu Evrope, šta je bre to? Šta znači ovaj region? Da li region obuhvata Bugarsku? Pa region je, koliko ja razumem, bivša Jugoslavija. Uglavnom se na to svodi. Zašto ne kažu bivša Jugoslavija? Region obuhvata i Bugarsku, i obuhvata Rumunija, i to je Balkan isto. Grčka je isto. Zato kažu Zapadni Balkan, da bi malo kao... Da, Zapadni Balkan, termin koji je. Ali moram da krenem, interesantno pitanje je zašto, kažete, svakom potresu Evropska unija padne. Prelomimo i okrenemo se kontra. Ali moram da kažem nešto malo u korist, kako rekao, građana, odnosno naroda. Pa zato što sama Evropska unija svakom potresu, na svakom ozbiljnom ispitu padne. Ili se barem spotakne. Realno. Dakle, potpuno se govorim krajnje, nezavisno od mojih ličnih simpatija, antipatija, preferencija, kao i kad istražujem javno mnjenje. Pa kod nas u našim istraživanjima Evropska unija dugo stajala jako visoko, čak sam se ja malo nervirao, ponekad čak i više, nego bolje je stajala nekada Evropska unija, čak nego kod nekih kolega, čak i iz tog Ipsosa, tad su se zvali strategic, ali kada pada, pada. Dakle, moje je to da detektujem, da li se ja meni to sviđa ili ne sviđa. Dakle, evo korona kriza, evo sada rat, realno se tu pokaže da Evropska unija, pa još malo, 10 godina unazad, ekonomska kriza. Dakle, evo, to su tri velika loma, tri velike krize sveta i Evrope posljednjih 10 godina, ili evo već i 15-ak, na svakoj se Evropska unija spuktakla. Posljedna priča smo mi. Šta mi radimo, pa onda vlast, pa mediji, pa kalkulacija, stranke. To je posebna i dosta tužna priča. Ali sad, evo, kad još koji minut da se posvetimo samo Evropskoj uniji, realno oni ne blistaju i ne plene u svim tim trenucima krize. Kad je ovako ravno, kada voze, onda u normalnim situacijama, onda to deluje dosta, kako rekao, još impresivno. Pa onda još neki fondovi, pa grantovi, pa promocija evropskih vrednosti, pa to deluje. Ali evo, od ekonomske krize preko ove zdravstvene krize, epidemije, odnosno pandemije i sada ovog rata, vi vidite da Evropska unija ili brlja ili se pokazuje kao marginalni sporedni marginalni igrač u odnosu na ozbiljne svetske igrače. Imam sad dilemu da li kao dokazanog euroskeptika da vas pitam uopšte ovo što hoću, hajde, pitaću vas, da li po vama Brisel zaslužuje ovakvu statistiku u Srbiji? I da li mislite da je taj dugačak put, da podsjetimo samo, znači mi 2005. godine zapravo krećemo u celu proceduru, 2008. godine potpisujemo sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, koliko je to? 14 godina, ako se ne varam, od 2008. do danas. Dakle, poglavlje, pa poglavlje, otvaranje. Pa smo sada imali taj čep od 2019. do 2020. Prve godine bez jednog poglavlja. Pa je sad kao otpušen. Sa svega dva zatvorena poglavlja, što je jako važno u cijeloj priči. Dakle, ja zaista mislim krajnje, objektivno koliko mogu da kažem, da Evropska unija sa svoje strane zaslužuje takav, ako ne, možda još i loši rejting. Čudno je koliko se taj rejting i držao dobro. Ali on je bio dosta, kako rekao, širok, ta podrška i kad je bila široka, bila je široka, ali plitka. To se može otkriti u istraživanju. Široka, ali plitka. Što ću kajem? Vlast, mediji, nekom kampanjom mogu da to
promene. I ja mislim, čak ja znam da istraživači, naši anketari nisu volili to pitanje. Znate zašto? Poslednje vreme nisu volili to pitanje. Poslednjih godina, ne mislim, pa sve meseci. Jer se ljudi strašno kolebaju oko toga. Ranije je to bilo automatski, s Evropsku uniju jesi, nisi, ulazak nisi i taj odnos je bio, kao što rekao, 43-4 prema 37-8. Ali sada ljudi, posebno oni bliski vlasti, to je interesantno, posebno oni koji glasaju za vlast, ali i ostali, se ja, pa ne znam, pa šta da vam kažem, pa s jedne strane to ipak, ali s druge strane vidite kako se ponašaju. Tako da mislim da su ljudi tu dosta objektivni. Nema tu mnogo utjecaja sad neka velika propaganda, ne znam, evroskeptičkih ovih stranaka, lidera i tako dalje. Možda to naravno i vlast tako, možda te ambivalentne poruke koje ne sumnjivo šalje Aleksandar Vučić i SNS, do to ćemo doći. Ali ćemo tu temu vezano za izbore. Hoću gospodine Crno. Samo ovdje završim. Dakle, da li je to zbog vlasti, da li je zbog tog ponašanja Brisela? Mislim da rejting je zasluženo nizak. Dakle, bio je možda previše i predugo visok nerealno. A ovo i sada je solidni, koliko su sad oni naši, 38-9%. Ali kada pitate i tražite tvrde, ovo hoću da kažem, tvrde Evropejce i tvrde skeptike, onda je odnos obrnut bio. Čak i onda kada Evropska unija vodila, tvrdih Evropejaca je u Srbiji 20%. Kao što je tvrdih rusofila negde 33-35%. Ostalo je ono što se klati, ono što otprilike nekada ide na jednu, nekada na drugu stranu. Što vi kažete, gospodine Crnobrnja, i da prokomentarišemo to pitanje, da li Brisel zaslužuje, uslovno rečeno, takav rejting u Srbiji i kakav impuls nama ovde iz Brisela treba da bi ova statistika krenula na gore? Ja mislim da je najvažnije da, da se Evropska unija vrati tamo gde je rekla da ide, a to je prihvatanje Zapadnog Balkana ili ovog regiona da budu članovi. Ali ovo što smo do sada rekli, ja bih samo pomenuo još jednu stvar koja, kako bih rekao, remeti našu percepciju Evropske unije kao vrlo ozbiljnog igrača. Pokušali su da reše Bosnu, nisu, bez Dejtonskog sporazuma nema, ali je sporazum u Rambujeu. Znači, nominalno je evropski, a u suštini Amerikanci su dovukli tamo u bazu i rekli sedite ovde dok se to ne završi. A kako su evropejci radi? Lord Carrington sazvao konferenciju, poslušao 5 minuta Miloševića, 10 minuta Tuđmana i tako redom i na kraju rekao, sad smo, videli smo koje su, kaže, realne pozicije svih republika i tako dalje, da malo razmislimo posle dve nedelje. Ovi gledaju među sobom, mislili da će imati neki pritisak, međutim, pritiska nije bilo. Nema Evropska unija taj pritisak. Ista stvar je sa Kosovom. Čekajte, sad, s obzirom da imamo situaciju da nam gotovo svakog drugog dana neko iz Amerike dolazi, od visokih zvaničnika dolazi... To je zbog turizma. Zbog turizma, je li tako? Ne, šalim se. Pa nije da nema pokušaja. Ali opet, s druge strane, ja mislim da mi preterujemo u prihvatanju tog pokušaja da asistenta, pomoćnika State Departmenta prima predsednik Republike. I to mi deluje malo, kako bih rekao, neodgovorno i neozbiljno. Ali, još se niste navikli na to. Pa... kad sam vas malo pre... Da vratim samo pre nego što mi pobegne misao. Kad sam vas malo pre pitao kakav impuls nam treba iz Brisela. Evo da podsjetim, 2009. godine su Srbiji ukinute vize. Tako je. I to je bilo samo godinu dana nakon što je proglašena nezavisnost Kosova. Raspoloženje po nekim tadašnjim istraživanjima za približavanje i ulazak u Evropsku uniju bio 74% ispitanika. Da. Dakle, da li su to stvari koje čine, te konkretne stvari koje podižu popularnost Evropske unije na ovom podnju? Ne mogu da smanje. Mogu da podignu i najčešće i urade to, jel? Ali sad je ovo što su vam sami Evropejci rekli, a ja moram priznati da ne mogu da ih osuđujem zbog toga, jer da sam ja u rukovodstvu Evropske unije, ja bi isto postupio, a to je pre nego što primimo nove članove, ajde da spremimo kuću. Jer da su kuća malkice u rashodu. I Brexit se desio i dešavaju se problemi sa Katalonijom i tako dalje. Znači, Evropska unija stvarno mora da uredi malo svoj sistem, da poboljša funkcionisanje sistema, da bi primili, pogotovo da bi primili nekog ko ima problema sa skoro svakim susedom. I da li sad kad vi to izgovarate, neki naš gledalac koji je negde ni tamo ni vamo ni pola, da li kad čuje to što govorite i što pričamo već 5 ili 10 godina unazad, odluči da se prikloni ovom taboru ne, odnosno protiv? Pa moguće, ali... Verovatno, da, verovatno.
Gospodine Vukadinoviću, sad da upletamo, malo pre ste pomenuli Rusiju, pa da malo uključimo i Moskvu u ovaj trougao, odnosno da stvorimo taj trougao. Mislite da je da raspoloženje građana, s obzirom na u ovom istraživanju se Rusija ne pominje, ali da li vi izvlačite zaključak da je trenutno građanima Srbije Brisel, odnosno Moskva, bliža nego Brisel? To je teško reći, ali u svakom slučaju mi smo radili skoro jedno istraženje koje se odnosilo, baš odnosilo na ovaj sukob. Ali tu nije bilo Evropske unije. Znači, posljednji put, kažem, kad smo radili Evropsku uniju, odnos je bio, kao što sam rekao, takav kakav je. Ali mislim da je nesumnjivo procenat onih, kako rekao, veći onih koji su za Moskvu, za Rusiju. Znači, kad ih pitate, kad moraju se opredele. Uvek je taj procent, godinama je taj procent veći. Ali to je sad pitanje najbliži odnosi. Ne može kažeš Savez Unija. Znači, nije to ekvivalentno pitanje, pošteno govoreći. Jer ovde pitaš da li su za članstvo. Za članstvo Evropskoj uniji, a tamo pitaš da li ovde si za... Konkretne... Pa nema, tako ne znam tačno šta, nego najbliže odnose, najteštije odnose. I tu Rusija, kako rekao, stoji znatno bolje. I to je cela tradicionalno. Ali, kad ja sam insistiran na ome, isključujuće varijante. Inače, ljudi obično kažu, pa jeste i Rusija, i Evropska unija, i neutralnost, i ne, kad mogu da biraju. Ali ako moraju da odluče, jedno, drugo ili treće, onda je ovo prike proporcije koje sam rekao. To su i tvrdi, opredeljeni. 15 do 20% Evropska unija uprko svega, 30 do 35% Rusija. Jesu li to emotivni su... ili jedno i drugo, praktično vođenje? Šta je... Znate šta, vi imate svuda, imate i racionalnog, kao i svakoj našoj odluci, mislim, kad biramo posao i kad biramo partnera i kada gledamo gde ćemo živimo, uvek je tu sticaj malo okolnosti, malo slučajnost, malo razmišljanje u interesu, malo neka emocija. Tako da i kada je reč o ovim spoljnopolitičkim orijentacijama. Dakle, da li se to nešto promenilo u poslednjih meseci? Ako jeste, nisam siguran da se promenilo u korist Evropske unije. Možda je spasno... Znači, šta se pojavio? Još jedan faktor koji smo mi ranije uvodili čisto reda radi. Kina. Ona se vuče, obično se vukla ono, po prašini zajedno s Sjedinjenim Američkim Državama, pošto smo i njih nudili, ali Kina se sada pojavila posljednji put na solidnih 6-7%. Dakle, nije to, ali je 6 ili 7% još Kina. Znači, ako to dodate još na ovu Rusiju, to je onda impresivno. Ali šta hoće kažem, Amerika stoji jako loše u tim Sjedinjene Države u tim ketama. Oni se bukvalno vuku po prašini. Ali imam utisak, da, to je sad, ovo je činjenica, ono što je moj utisak, da se Amerike plaše, znači, i respektuju. Ne vole, ali se plaše i respektuju. Govorim veći deo birača. Dok Evropsku uniju niti je vole, niti je se plaše. Ameriku ne vole, ali se plaše. I u tom smislu, možda je zato i pritisak koji dođe, kad pominjaju taj turizam ili te dolaske visokih predstavnika koji više manje traže sličnu stvar iz Brisela i iz Vašingtona. Ali mislim da poseta i tog nekog zamenika, pomoćnika i obrnuto pomoćnika, zamenika iz Vašingtona nekako ima veću težinu. I vidim da, ja to vidim i kod onih nekadašnje vlasti i kod ove sada, veći potres i veći u nervozu izazove u njihovim redovima, nego kad dolaze čak i najviši predstavnici Evropske unije, ne računajući Angelu Merkel. Dobro, iz Evropske unije trenutno nije za očekivati da bilo ko dođe ovde, s obzirom da su oni zauzeti nekim... Ama dolaze, ali kažem, dobro primjeni, oni budu primjeni sa poštovanjem, ali nema tu te nervoze, nema te treme, nema te straha sa kojim dočekuju goste iz Vašingtona, izvane i nezvane. Dobro, i sad Vučić posle dužeg vremena ide u posetu kod Šolca, pa ćemo da vidimo u šta će tu da se izrodi. Nastavit ćemo na tu temu, gospodine Crnobrnja. Ko po vama potpiruje ili ko je potpirivao u ključnom delu evroskepticizam u Srbiji? Vi ćete ovde ili u međunarodnim? Ovde. Pa ne, pravo da vam kažem, ja mislim da je Đorđe verovatno bolje o tome informisan. Ne bi mogu da pravim neku... A pomenuli ste spolja, šta biste tu odgovorili? Od spolja podstiče evroskepticizam. U Srbiji? Pa možda rusofili, možda kinezofili. I dakle, oni koji su u ovoj konkurenciji, o kojoj je malo pre bilo reći, kakva je struktura glasačkog tela, protivnici mogu da deluju na domaćem prostoru preko medija i tako dalje. I to i rade. I mislite li da evroskepticizam i rast, jačanje evroskepticizma u Srbiji može, poput bumeranga, kako se to popularno kaže, da se vrati u naše dvorište pa da osetimo
neku posledicu toga. Ja verujem da hoćemo, da ćemo morati, da morati nešto da istrpimo, pa već ga trpimo. Smanjena je brzina prihvatanja poglavlja, odnosno dogovaranja oko poglavlja, i to baš dobrano smanjena. I to je upravo posljedica ovoga o čemu mi sad razgovaramo. Gospodine Vukadinoviću, kada mislim da ste juče i tvitovali, hajde tako da kažem, o tome, pre ili kasnije se vratimo na pitanje Kosova u tom lancu i priču o euroskepticizmu. I sad Putin je nešto rekao, uporedio Kosovo sa Luganskom i Donjeckom narodnom republikom. Krenula je sa nekoliko frontova upoređivanje i praktično pripremanje terena da on to iskoristi kao svoj alibi, odnosno on koristi to kao svoj alibi pri trenutnom delovanju. I šta sad to znači za nas? Pa, za nas to ne znači mnogo, ali je to na našim medijima je to, i to je interesantno, i prorežimskim i proopozicionim, iako to ponekad nije jasno. Pa u čiju korist sad ide takva jedna situacija? Ide u korist onih koji se zalažu za sankcije, odnosno koji pripremaju teren za sankcije Rusiji. Znači, većina ljudi u Srbiji je protiv sankcija Rusije, dakle nema sumnje. O sukobu, o ratu imaju podeljena mišljenja. Interesantno je kad ih pitaš ko je kriv. Ko je u pravu, to je ovako i onako. A kad pitaš ko je kriv, oni kažu NATO. To je najveći broj kaže NATO. Jedan deo kaže Rusija, jedan deo kaže Ukrajina. Najveći procenat ubedljivo kaže NATO. Ali kad je reč o ovoj izjavi, dakle, tu Vladimir Putin realno je rekao nešto što sam ja čuo najmanje 15 puta, što znači da je rekao barem još toliko, a da nisam čuo. I drugi visoki predstavnici ruski, oni stalno pominju taj primjer, međutim, to nekako se nije dovoljno odjekivalo u našim medijima, jer je sad poseban trenutak gde se sve sluša i sve se meri. Dakle, on je više puta govorio, ali on je to rekao ironično pomalo. On je rekao to pomalo sada onako kao utata otprilike generalnom sekretaru Ujedinjenih nacija i svojim zapadnim sagovornicima. Rekli ste da je Kosovo jedinstven slučaj, a vidite da nije, Kosovo je presedan. Čitava ta priča svoje tome da li je Kosovo presedan i u kom smislu. Kada su priznavali nezavisnost Kosova, svi su na zapadu isticali da je on, kako se to kaže, jedinstven slučaj, da je to unikatan slučaj i da ne sme biti presedan. Moskva je tada i ruski sudija u tom stalnom međunarodnom sudu pravde je tada pominjao, i kažem, ruski predstavnici su stalno govorili da to nije tako i da ne može biti ništa, u sve nije jedinstven slučaj. I Moskva samo na to podsjeća i podsjećala je više puta i kada je Krim bio u pitanju i kada su bile one odcepljene delovi Gruzije, znači još tamo 2008. 2014. kada je bilo reč o Krimu, sada Donjec i Lugansk, oni stalno pominju taj slučaj. To neki ovde onda koriste kao da je Rusija priznala Kosovo. I zato je morao, ili da se prema prizna Kosovo. Zato je ambasador Bocan Harčenko, koliko juče morao da kaže da to nije tako, rezolucija 1244 je na snazi, ostaje na snazi i Rusija podržava rezoluciju 1244. A ovo sa priznanjem, jednostranim, jedno proglašenje nezavisnosti Kosova, oni koriste kao presedan za ono gde im odgovara, naravno. Ali otprilike poručujući svojim zapadnim partnerima ili protivnicima, evo, pokažite, evo, vidite da nije jedinstven slučaj. Znači, nije jedinstven slučaj. Dakle, ne znači da Moskva menja politiku prema Kosovu, neće priznati nezavisnost Kosova, neko se toga plaši ovde, neko se tome nada, nijedni i drugi nisu u pravu, ali da će evroskepticizam ostati tu negde da se vuče solidno, ali daleko od onih blistavih trenutaka, onih 60-70%, ovde moramo da stavimo, ovde moramo da stavimo tačku. Evo, već me kritiku izreži. Vama puno hvala što ste izdvojili danas vreme za našu emisiju. Moglo je još da se priča o ovome, ali bit će i prilike. Hvala puno. Idemo na jednu kratku pauzu. Vi ostanite uz nas, jer među nama će biti Aleksandar Mitrović. A upoznaćete i baku Milku Bosnić.